Luna Đogani je pre nekoliko dana ušla u zadrugu 3, te se u rekordnom roku pomirila sa svojim bivšim dečkom Markom Miljkovićem. Oni su nekoliko dana izdržali bez vrele akcije, koje su im ranije bila svakodnevnica, ali sinoć to nije bio slučaj. Njih dvoje su se prepustili vrelim strastima ispod tuša, a kupatilo u ekonomskom dvorištu je odzvanjalo.